Ovde vidimo u holu i hodniku vaše škole niz učeničkih radova, tu su i likovni radovi, ali i radovi kreativne radionice koje ste upriličili. Pa zapravo, kako je današnji dan osmišljen upravo povodom ovih aktivnosti učenika? Pa mi cijele ove nedelje obeležavamo dan škole, tako da smo rešili da sa učenicima od 5. do 8. razreda damo mi jedan mali doprinos. Inače, naša škola je poznata po tome što vrlo često na časovima geografije i istorije deca sama rade, izrađuju nastavna sredstva i sve ono što je potrebno za čas, pa smo rešili da evo ovom prilikom, kao što rekoh malo pre, damo svoj skromni doprinos u obeležavanju dana škole i pokažemo ono što smo radili i to je to. Koliko sam mogao da vidim, to je jedan svojevrstan vremeplov. Jeste, i kao što ste videli, deca su kostimirana, predstavljaju narode i različita vremena, tako da, eto. I upravo su njihovi radovi u tom duhu, je li tako? Naravno.